X7 Y2 X treba da je provedno malo A się nic zwrota, jak go zamienił. Glej się nic zwrota, jak go zamienił. Če pogrešime, če продолжим ova prava, do 500 vertikalna i umjesto dobijeme točku 6 i ovdje zato što ne možem ja poinače, da vidite od kada sredim na to, ne možem na pamet ja da ja napišem, treba da vidite što je to. Dokle je polečno za pamćenje i za razbiranje. Da vidime kako ti elemente se dođe do tega. I razgledujeme ovdje triazolnik. A, C, B i triazolnico B, D, 5. Ovdje ne razgledujemo natada. Ne treba da B, D, tako se ovdje dva.